mikrofon. Baba. Stefane. Spremali smo se za ovo dugo, za ovaj podcast. Pa Boga mi je ovaj vrhunac svih naših napora. I mislim da smo postigli visoki stepen saglasnosti. Da. Slušaj, ti si ovaj moj veliki idol bio i ostao. Mnogi klinci su u ovoj zemlji, uključujući recimo i moju ženu, počeli da sviraju instrument zbog tebe upravo. Tako da, svašta bi ja mogao tebe da pitam. Evo ovako, piše, da li pratite podcaste generalno? Uspevate li pored svih obaveza da ih gledate? I šta mislite o ovoj formi razgovora? Da li je ovo vaše prvo gostovanje u nekom podcastu? Moje jeste prvo. Ti se sigurno već uradio. Lažeš. Prvo, nikad nisi radio podcast. Znači ja sam ti prvi bio. Ti si mi prvi. Pa zamisli, pa ko je čast mi. Pa slušaj, ako treba neko ti bude prvi, mogu ja. Mislim, uspokojno. Might as well be me. Ljubavi. Da. Pa evo, prvo trebalo je da kažemo dobrodošli u još jednu epizodu Kolara podcasta. Mislim da treba da piše Kolarca, ali fali C. Predstavit ću vam večeras svog sagovornika. Roman, ti si ono, znači, legenda. Roman Simović, inače violinista, ja sam Stefan Milenković, inače violinista. I evo, nas dvojice rekli su, ovo je slobodan format, inače podcast već slobodan format, a ovo je još slobodniji, pošto nema apsolutno nikakav okvir, a nismo se pripremali uopšte. Tako da, ali mi je stvarno čast, to smo zajedno ovako, što možemo da brbljamo, ono, kako inače, brbljamo lupetam. A što se tiče podcasta, pa, u stvari, danas, pogotovo, bio sam u nekoliko i iskreno slušam ih često na razne teme, jer to je jedan od onih izvora informacija u stvari koji su dosta, ili možda totalno nezavisni, mnogi jesu. I onda tu može da se čuje često mišljenje koje ne može da se čuje na drugim mestima. I super je, često su u putu, voziš, ideš vozom u avionu i onda je to super da slušaš satima nekad. Ili trčiš, moja žena je trčala i slušala podcast i ja slušam muziku dok trčim, ona recimo sluša, njoj je to prija. Pošto je psihologija interese, pa je to recimo sluša. Ja to ne mogu da zapisam da trčim uz predavanje psihologije, ali njoj je to, za nju je to funkcionisalo, da. Pa da, ali je divno jer je taj format onako fleksibilan, ljudi su nekako opušteniji u njemu i šta je znam, ima dosta raznovrsnosti, rekao bih, podcaste. Zaista ima za svakog po nešto. I sad, ovde je drugo pitanje, na čemu trenutno radite, koje su trenutne aktivnosti, turneje, promocije albuma, koncert na Kolarcu? Da. Pa kod mene, ja uvek, moja priča je drugačija od priča mojih kolega, zato što ja sam nekako, uvek želio da budem solista, ali mislim, u nekom trenutku se desilo tako da nije bilo koncerata, nije bilo dovoljno angažmana i onda sam shvatio da moram nekako i da zarađujem novac za život, pa sam probao orkestre, razne orkestre. Počeo sam tako što, znaš celu priču, da sam otišao za Brazil čak, davne 2008. godine u novi orkestar koji je tamo osnovan i to mi je bilo onako jedno sasvim novo iskustvo. Nisam znao ni kako da naštimujem orkestar, ni što se tu tačno radi, ni kako se vodi orkestar, ni ništa. Onako sam došao, sjećam se na prvu probu i djevojka mi kaže, pa mislim da bi trebao, drugarica moja, Sofija Krsteska, kaže, slušaj, mislim da treba prvo da uzmeš la od oboje, a onda oboja štimuje naš duvača, a onda uzmeš još jednom la, pa naštimaš gudače. To je moje prvo iskustvo i to je trajalo nekih godinu i po dana. Taj Brazil je bio zaista nevjerovatno iskustvo, jer to je potpuno druga planeta. Odeš onako, potpuno si odsečan od Amerike, od Evrope i malo čak sam bio u nekoj depresiji jer sam mislio možda ovako mlad, možda je to sve prerano kako sam to krenuo da radim i onda je tu slučajno na turneji je bila Kamerata Salzburg, oni su bili na turneji po Latinskoj Americi, tu upoznam Branka Kabadajića koji je tu vodio viole u Kamerati Salzburg, pa kaže, slušaj, treba nam koncertmajstor, nama je Leonidas Kavakos šef, da li bi ti došao na audiciju? Ja kažem, slušaj, nema šanse da ja to mogu da položim, da sviram Mozarta u Salzburgu, mislim, pred Kavakosom i vama koji samo to radite, svirate Mozarta i Haydna. Ali pomogao mi je sa tim pozivnim pismom, pa sam ja krenuo malo da radim Kamerate u Salzburg, pa je to nešto kratko trajalo jer je Kavakos odmah otišao iz Kamerate Salzburg, pa me Kavakos na kraju predložio da odem u londonski simfonijski, uopšte, znaš, mislim, tako se to nekako desilo u životu, pa sam položio audiciju za londonski simfonijski i na kraju sam shvatio, znači, to puno kažem, kad pričam sa klincima, kažem da, nažalost, ne možeš da kažeš sad ću samo da sviram Sibeliusa, Čajkovskog, Bramsa, koncerte, nego moraš da znaš i da sviraš kamernu muziku, moraš da znaš i da vodiš možda orkestra bez dirigenta, moraš da znaš da predaješ, moraš prosto da čovjek da bude vrlo raznovrstan, tako da ja i dalje imam pravi miks, onako, i dalje volim violinu, pa vežbam kad god stignem, pa sviram solo, onda malo imam LSO-a, nekih 20% trenutno. To je zaista ovako nevjerovatan orkestar, imao sam sreće da sviram s tim svim velikim svjetskim dirigentima, počeo od Colin Davisa, Gergijeva i Previna, ne znam, Simona Retla, Hartinga, mislim, to je inspirativno. Da, da, i tu mislim da sam naučio mnogo više o muzici nego kad sam samo vežbao violinu. Ma kako da ne, kako da ne, ja samo ću da, i mislim da je to bitno za sve one koji počinju u stvari, ili koji se sad u neku ruku opredeljuju svesno ili nesvesno, tako, solizam, zadovoljava neki ego, ali iskreno to je prilično limitirano postojanje u svetu muzike. Limitirano i često ako smo u tom koloseku od samog početka propuštamo mnogo od same muzike, a sama muzika, a to i saradnja sa drugima i tako dalje, to je nešto što je neophodno da bismo bili dobar ili veliki solist. Apsolutno neophodno. Ja ću samo da ponovim pitanje, ali ćemo da ga sad preskočimo. Na čemu trenutno radite? Koje su vaše trenutne? To je bilo pitanje. Trenutno... Ti si počeo od ono praistorije. Da, trenutno snimam sonate Isaija. Već sam snimio 3, ostalo još 3. To mi je nekako još uvijek dok mrdaju prsti pokušat ću da to dovedem do kraja. I radimo ove moje projekte jako često bez dirigenta. Sad idem u Francusku, sviram recimo drugi koncert Prokofjeva bez dirigenta. To je uvijek Mission Impossible. Pogotovo prve 2 probe, ljudi misle ovo se neće desiti. Sve se raspada, niko ne zna šta se radi. U stvari, kad ljudima objasniš da je to isto tako kamerna muzika kao i, ne znam, kvartet ili kvintet klavirski, muzičari imaju jako dobar ritam, imaju puno iskustva, treba da slušaju, samo treba da se slušamo, dakle više ne zavisimo od dirigenta koji udara tu neki bit, nego kažemo, ljudi, vi ste dovoljno dobri da ovo uradimo, samo verujte u ovo i uglavnom to budu jako dobri koncerti gde se mi na kraju svi grlimo i volimo i to je vrlo jedna posebna intimna atmosfera i to je jako zdravo za bilo koji orkestar, onako refreshing. Ma jeste, i to je za njih u suštini preuzmu inicijativu u sviranju i kliknu van onog nekog mentaliteta da samo se čeka znak ili čeka se neka komanda, nego prosto moraš da se aktiviraš i krećeš sad sa ove strane napolja, ne sa one strane. Ja onda nateram ljude još na sve to da ustanu, znači ne sjedi se u tom slučaju da bi mogli bolje da se vidimo, da se bolje čujemo i stvarno su koncerti jako dobri. Uglavnom, evo sad sam sa Crnogorcima to radio, sa Špancima radim ove godine, isto često radim te projekte, jako je naporno, strada kičma dosta jer moraš puno da se krećeš, nekako gledaš sve ljude i natjeraš ljude da se gledaju i slušaju, eto to je neki... Da, apsolutno. Šta je sljedeće pitanje? Sljedeće pitanje je kakve utiske nosite sa ovogodišnjeg takmičenja muzičke omladine? Pa evo, ne znam, ja mislim da imamo svi zajednički neki utisak. Fenomenalno, neuporedivo je lakše, iako su sati dugi, ti dani znaju da se ređuju onako prilično dugo, ali Neuporedivo je lakše slušati takmičenje nego učestvovati u njemu aktivno, ali je lepo, ja volim da vidim razne muzičare, razne mlade ljude koji se bore, razne programe ili isti program na različit način. Mislim, uvek je nekako to nešto što stavlja u perspektivu prvo šta to radimo, zašto je nešto dobro, šta nam se dopada i zašto nam se dopada i ako nam se nešto ne dopada, zašto je to. I mislim, svi smo primetili to, to se vidi po našim svesnim, a nekad i nesvesnim reakcijama. Kad neko svira, recimo, neovisno toga samo od to nekog kvaliteta objektivnog, nego subjektivno jednostavno da li pričaju priču i koji je intenzitet, da li ima dovoljno varijacije u svemu, u stvari, u pokretu, u izražaju, u dinamici, u idejama. I onda neki, kad krenu, znači to drži pažnju automatski, oni vam ne daju da skrenete pogled ili da prestanete da slušate. A onda ima onih koji su veoma zabrinuti za ono što rade i u stvari isključe mnoge druge ventile koje treba da rade. I onda to postaje veoma teško za praćenje. Ali, kažem, zbog toga ja volim da sagledam ovako tako jednu ponudu, ono što ljudska bića u ovom trenutku na ovom takmičenju imaju. I pozitivno. U žiriji mislim da smo svi bili jedna onako fina celina. Da, i sličnog razmišljanja. Svi smo tražili nekog za čiji koncert želimo da kupimo kartu. E pa to je. Jednog dana. Da, to je nešto što sam nekad bi pitao studenta da se snime i ja kažem, ok, odslušaj sad to na par načina. Prvi je da si otišao na koncert ili otišao na koncert i da li bi, kad bi platio kartu, rekao da ovo je dobro potrošena lova, da, ili rekao ja bačene pare. A drugi je onda malo onako konkretniji, znači sad šta bi tu menjao. A teško je to sviranje violine, tu ima toliko elementa, na kraju svi ti elementi moraju da se spoje i to je kao žongliranje sa mnogo loptice, ne sa 3 loptice, nego ono, moraš da obuhvatiš sve elemente da bi zaista bio. Uvijek su neke različite loptice. Da, postao veliki umetnik, mislim, u stvari. Da, što je neko rekao za poker, kao to je najteži način da se zarade lake pare. I ovo je najteži način da se zarade lake. Ono kao izađeš, odsviraš koncert, honorarno ljudi, ono, ceo život je potreban za taj jedan trenutak koji ljudi na kraju vide. Ono što ne vide je ostatak iceberga. Stvari koje, ono, to je ceo život. I sad, da li vredi, da ne bismo skretali, možda koga šiša ovaj podcast, ali kao da li vredi to? Ja mislim, danas pogotovo ChatGPT, veštačka inteligencija, znači ludilo, mi živimo u najvećem boomu tehnologije, koji je već boom 10-20 godina, ali sad, znači neke stvari se dešavaju koje prosto teško sagledati. A mi i dalje radimo isti posao i dalje sviramo Čekovskog, da. Ali baš u tom svetu gde će recimo taj jedan program veštačke inteligencije i sve ono što je povezano s tim, moći da zameni mnoge aktivnosti do sada. Znači, on ti piše govore, obračuna, pravi program, kodove. Ovo je jedna stvar, ovo što mi radimo je jedna od malo stvari koje on neće moći da radi. Ne može tek tako i neće u nekoj doglednoj budućnosti neki android. Jer to je nešto što se desi u trenutku i ne može da se ponovi, jel tako mislim? Da, nema šanse. Tako da, u stvari, sad sam još veći optimista nego ikad pre. Tako je. Znači, ima šanse za nas. Ima šanse. Imaš sećanja na tvoj prvi nastup u... Kako nemam, pa moj prvi nastup ovde je bio kad sam sa 11 godina probao da sviram igru veštice. To je bilo takmičenje Konjevića, ja mislim da sam bio prva kategorija i sad imaš ono 15 minuta po slobodnom izboru i drvio sam tu igru veštice mesecima to da... Koji izbor, brate? Da isteram sve veštice i... Paganini je naravno za one koji ne znam šta je. Da, Paganini je u pitanju i sećam se moj otac koji dolazi tu sa onim malim češljem, onim oštrim, znaš, da mi nađe tačno mesto na glavi gdje će on meni da napravi razdeljak i kreće da me zalizuje. Onako i kaže, slušaj sine, ono kad imaš one duplo flažolete, pazi tamo ono jedno mesto što ti nikad nije izašlo, molim te tu, dobro se tu skoncentriš i samo sam mu rekao, molim te izađi napolje, unosiš mi strahovitu nervozu. Znaš, dobro je to prošlo, ja nikad nisam našao taj snimak, ali sad sam, boga mi, odsvirao više nota nego što bi sad možda osvirao, jer sam se stvarno skoncentrisao na tog Paganina. A i frizura ti je bila dobra. I frizura je bila tako kako on to zamislio. Dok se neko drugi brinuo. Tako da, evo, tad sam imao 11, sad imam 41, tačno 30 godina, kolarac se nije puno promenio. puno, nije ni malo. A znači, dalje najbolja Sava, onako, za kamernu muziku, za male orkestre, za male sastave. Stvarno, vrlo jedno posebno mjesto. Pa jeste, pa hram muzike, kad pomisliš ko je sve tu svirao, bre, ove daske su, znači, upile. Tu sam slušao neke velike ljude, uključujući i tebe i taj recital, kad si ti svirao to, rekao sam ti to više puta. Pamtim, bukvalno kao da je bio juče, znam da si svirao 20, ali ja sam bio samo na jednom, svi smo, nismo mogli da zatvorimo usta, sala je vrištala, jedno sam 15 minuta, svi smo stajali na nogame i ti si onda otvorio knjigu onih biseva Hajfeca sa Rohanom Desilovom, koji inače pijanista Perelmana, je li tako? I samo si krenuo redom sve, mi nismo bukvalno mogli da vjerujem tako nešto. U stvari, postoji da je to realno. Pazi, užao. Svi smo mi navikli na snimke i kao to je stvarno uvijek savršeno, zato što se lepi, znamo svi jako dobro kako se snimaju stvari. Međutim, ovo je bilo stvarno takva neka koncentracija glava. Ja nisam mogao da dođem k sebi. Hvala ti, hvala ti. Mislim da svi imamo ove uspomene, razne uspomene, zaista iz ove sale. Mislim da je moja prva neka svesnija bila sa 8 godina. Pa da, sa 8 je bio debi, znači to je taj neki debi. Bijeli frak? Da. Ne, u stvari tad je još bio crni, neki polu, ono, znači, mislim, sa kratkim pantalonama čak. Pa sam onda upgrade napravio. Ma ništa, nisam se ja pitao i govoriš o češljanju, isto. Znači, meni su pravili različite. To su naši roditelji imali neki projekat da od nas naprave nešto. Pa jeste, eto. I šta nam fali sad? Ništa, da. Šta nam sad fali? Sad smo... Ali to je to bilo, znači... Sad smo puni love, čoveče, sad smo... Da, sad smo, ono, milioneri. Šta je da vidimo, da, muzički počeci, prvi post sa instrumentom, prvi neki kontakt. Pa to je, da, to je ovaj... Ja se ne sjećam, a ti... Čale je rekao, moraš da sviraš ili ću da te ubijem, bićeš muzičan. Vrlo jednostavno objasnio. Ja ništa drugo ne mogu, kaže, da te naučim. Moji su bili doktori, ali ja o tome ne znam ništa. Ti ćeš da budeš muzičar, ima da budeš najbolji, jer ću te ubijem. Te neće biti. Sjeća se, tako mi je rekao. Sad nisam najbolji postao, ali znaš šta je to najbolji u našem postao? Ne postoji, ti težiš ka nekom savršenstvu, ali u stvari uvek nešto istražuješ i uvek je to nešto nedostižno, jel? Ma kako da ne. Na kraju krajeva, posle određenog nivoa, po meni, nekog objektivnog kvaliteta i onako kompletnosti, rekao bih. Da. Sve je pitanje ukusa. Tako je, subjektivno je sve. Da, i... Imaš ljude sa kojima možeš da diskutuješ, da ne kažem da se svađaš, ono, da li je Oistrah bolji od Hajfeca, neko će reći da je Hajfec bog violine i to je tačka, ono, kao, da, Oistrah, makar, nije. Pa ja bih rekao da su oni onako poprilično dvije ikone, jel, mislim. Pa da, ali ima oni koji recimo govore da je Oistrah, da, on je, ali on je bio malo hladan, ali Kogan, to je srce. Meni recimo potpuno suprotan utisak. Ali, pa i ovde smo imali na takmičenju često, znači, odsvira neko, završi etapu i sad par nas možda kao, ma, nije mi nešto to govorilo, nije došlo do mene, a neko kao, oh my god, znaš, ono, moje srce, ovo me dirnulo. Totalno, znači, slušamo istu stvar, kao dve planete. Tako da, šta je dobro, to je omiljeni koncert na Kolarcu, vaš ili nekog drugog, najdraža kompozicija koju ste svirali, ima dosta pitanja. Hoćeš da preskočimo ovo. Koja ti je najdraža kompozicija? Meni je to teško, mislim, nebulozno, kao ono šta najviše voliš da jedeš. Da, teško je odrediti. Nema, da. Ja sam vrlo kritičan prema sebi, što se mojih koncerata tiče, ti znaš da ja nikad nisam zadovoljan i vrlo rijetko isto stavljam snimke na ove socijalne mreže, mislim, stavljam ono nešto što traje kratko kad sviram dobro, znaš, a to što se desilo između... 6 sati, onda staviš 30 sekundi kao vi što sam dobar. Guys, just working on this passage. Da, nije to baš do kraja iskreno, te socijalne mreže, dobro, ali... Slušaj, živimo u dobu narcisizma, tako da je sve legitimno. Znači, to je totalni narcisizam zamotan u oblandu kao skromnosti, razumeš, i sad ono vežbaš 19 dana i 6 sati dnevno i onda kao, hey guys, i onda snimimo nešto 25 sekundi, kao, evo upravo vežbam ovo, šta vi mislite? Šta vi mislite, tako je nekako čudno. Ima ljudi koji su potpuno protiv toga, baš sam pričao sa Papanom, ovaj veliki dirigent, naš budući šef, i on kaže, ja ti to ne mogu, ja sam to otvorio, taj račun na Instagramu samo da bi lajkovao videa prijatelja, ali svoje stvari ne stavlja, znaš? Da, da, jest. Dobro, njemu nije ni potrebna promocija jer on ima brand jako... Evo ovo, virtualni. Virtualni koncert, svedoci smo toga da su se tokom pandemije mnogi umjetnici opredelili za ovaj vid nastupa. Može li to biti adekvatna zamena za koncert u dvorani? Ja se tu nisam snašao, uopšte nisam mogao to da radim, ne znam kako si ti preživao taj tu pandemiju. Pa, bilo i prošlo, šta da se radi, ono nije bilo izbora i onda pokušavaš, eto, da radiš istu stvar na isti način, da daješ 100%, ali je morbidno sve to stvarno. Prazna sala, nosiš masku, sve to. To je kao košmar jedan, cela ta godina. Jel da se drugačije čuje kad staviš masku? Ja nisam na isti način slušao stvari. Pogotovo u orkestru, nisam mogu da ukapiraš što se događa. Čim imaš masku, ovdje ono, dišeš. Ne, baš je strašno. Ma mislim, bilo i ne ponovilo se. Mi smo pogođeni bili onako poprilično. Sve nam je bilo otkazano. Užas. E sad, to kao neki dodatni, ono, pazi, bolje nego ništa. Da. Na neki način bolje nego da nije bilo ničeg uopšte. Znači, bolje nekako, barem preko ekrana, da se deli ta muzika. Ali, u stvari, mnogi su skočili na to iz očaja, iz nužde, organizacije, orkestri, festivali i tako dalje. I onda krenuli čitave sezone, sve virtualno, i ispostavi se, u stvari, da bez obzira koliko je genijalan sadržaj može da bude. Znači, najbolji orkestar, najveći umetnik, najpoznatiji, fenomenalan program, to postaje u trenutku kad je to na ekranu, barem to je bio moj utisak, to postaje još jedan samo od sadržaja na internetu. Tako je. Ti možeš to da stopiraš, da odeš do WC-a. Da, nećeš se oblačiti, kravata sedati, izlaziti, znaš, ono sednem sad i gledam kompjuter, ekran ili čak i veliki. Nije to. I nemaš akustiku, nemaš. Nije to to. Koliko god da imaš dobre zvučnike, nije to to, da. Nije. Pogotovo sa televizorom, da. Ali kao komplementarno, znači sve ovo što mi radimo, pa da postoji ta dimenzija, streaming i to, ma naravno, uvek će se naći ono trenutak kad hoćeš da poslušaš nešto, ali ovako da je samo to, to je samo bilo preživljanje. Ovo je dobro pitanje, ovo je za tebe pitanje, pošto ti se baviš i aktivan si jako čovjek, baviš se sportom, skačeš s padobranom, mislim... Volim kad ljudi kažu skačeš i s padobranom. Radiš razne metode, poput Wing Hof. Wing Chuna, da, Wing Hofa. Da, vidiš, to sam naučio zbog tebe. Šta je tvoj ritual pred koncert, 30 sekundi pred izlazak na scenu? Meni je pritisak 500, pokušavam da odem do WC-a, da to ne bi uradio na sceni i uvijek mi je isto. I nema pravila što ti kažeš, znači nekad se treseš, nekad se ne treseš, kako... Disanje je tu bitno, to Đoković, jel, kaže, kad servira za pobjedu, šta ti radiš tih 30 sekundi? Pa čoveče. Disanje, da, ali je činjenica da kad si već tu, toliko toga mora da se desi, da bi ti uopšte došao do tog trenutka da si na nastup imaš 30 sekundi pred nastup. I ako dotle nisi raščistio, da ti treba da budeš tu uopšte. Priprema je tu strašna. Da, priprema. Znači, prva stvar koja smanjuje tremu uopšte generalno je priprema, uopšte. Znači, ja mislim, sve drugo pada u vodu ako ti znaš da si mogao više da vežbaš, a nisi. Da, a đavo ti uvijek ovamo govori. Nisi. Ujedno, nisi ti dovoljno posvetio vremena ove, kako. To mi je jedan klinac odlično rekao, pa ne sekiram se jer koliko sam vežbao, tako ću da sviram. Kažem, bravo mali, to je u bosi poentu, čovječe. Da, baš to. Ali da, disanje je to zaista ono direktno utiče, mislim, na puls, pritisak i na misli. Tako da, mislim da te neke tehnike, ima ih milijardu, ali mislim generalno se svode na neko usporavanje daha, generalno udah recimo diže puls i izdah spušta puls. Tako da često kao ono diši, ali diši kako? Bolje je disati manje, jer mi smo puni kiselnika, prepuni kiselnika i onda pred nastup, ako stalno udišemo, mi u stvari dižemo tenziju, nama puls radi još brže. Tako da je to prva stvar. Druga, vezano za taj osjećaj se onda pojavljaju i misli straha. Onda su ti ruke hladne, znoje se i to, stalno udišemo, pripremamo se za akciju, to sve diže tenziju, pa sad nekad ok da mi dižemo od sebi energiju, ali nekad nam ne treba, treba nam obrnuto. Tako da A čega se mi tu plašimo u stvari? Ja pazi, 99% ljudi dolazi tu da nas vidi, da uživa u tome što radimo. Ne znaju šta mi tu radimo, zašto se mi u stvari... Je li to iracionalni strah neki koji... Pa je, nije. U našoj glavi ti si umislio sad, to je strah od čega? Od greške, od... To je strah od greške, od suda, od iščekivanja, da li ćemo opravdati ta iščekivanja, od toga da svaki sledeći koncert, bez obzira, je ipak jedan živi trenutak u kome bilo šta može da se desi. I mi stalno flertujemo s tom idejom, da smo maksimalno, odnosno da maksimalno smanjujemo mogućnost greške, ali znaš da ona uvek postoji, bez obzira. I onda tu je nešto ono između toga, ja ne mogu i mogu da hodam po vodi. I moraš sebi da oprostiš vrlo brzo. E, to je možda i najvažnije. Oprostiš i razmišljaš dalje, da? Da, to je Novak isto rekao, poslije put kad sam ga vidio u Dubaju, kaže, kao možda najvažnija karakteristika šampiona, a ima ih više, ali po njemu možda najvažnija to je sposobnost da se oporaviš od greške, odnosno od bilo kog poraza ili da se vratiš mentalno. To može biti mikro u samom meču, a to može biti nešto i u samoj karijeri, ali sposobnost da kad padneš, da ustaneš i da se resetuješ. Pa kao, bravo, dobro voziš, idemo dalje. Da. Ali to 30 sekundi pred, sad rituali, ne znam, ja najčešće sam u životu, recimo, odspavao bih popodne. To je odlična stvar. Da. Pa da. Ako mogu, često ne bih mogao, ali bih folirao. Ležiš 2 sata i samo razmišljaš o koncertu. To je onako energijski ti da... Pa da, to i onda kad se probudim tamo negde 5:30, šta ja znam, tuš, onda hladan tuš na kraju, kafa i onda sam ono... A možeš kafu, ja ne mogu, meni bi počelo gudova se tresi i ovako se trese, a kada se su kafom. Kafa i u jednom trenutku dugo, ono recimo Kinder Bueno, ono neka čokolada. Mora čokolada, meni, vidiš, ja moram bananu da imam čokoladu i vodu. I to tražim, rekao, ljudi, nije skupo, dajte. Ne, pa kak je. Ali to je ono, da nije stomak prazan. Da. Jer kažu kao, ne, ja nikad ne idem pre koncerta. Ne, da se ždere pred koncert je... Da, lagano, proteini, pazi šta unosiš. Ali da, nešto malo nalazim da to stvari dosta smanjuje tremu. Jer to je isto kao na brodu. Kažu da je najgora stvar na brodu ako ti je prazan stomak. Onda te kiseline... Ili ako se prijedeš opet, znači balans... Ili da, ali kad stomak ima nešto da nagriza, odnosno ta kiselina unutra, onda je mnogo manja mučnina i osjećaj treme koji se često manifestuje, kao leptirići u stomaku. Tako da nešto malo pojesti pre, okej. Ne 10 minuta pre. Deco, nemojte mješano meso i jagnjetinu pred koncert, nećete dobro završiti. Zaspaćete na... Pazi sad ovo, vaš najveći blam falš na koncertu. Ne bi verovao, jedan od njih bio ovdje, imao sam neko vrijeme sam mazao ruke kremom, jer mi nije to po grifu klizilo kako sam htio. Imao sam 15 godina, dobro odsviram na takmičenju, ovdje isto Konjević, međutim, završni koncert, odgovornost i neka trema me strefi, a namažem ruke Pavlovićevom kremom, a ti znaš da je to strašno masno. To je užasno, da. Dalje, sve što se desilo posle toga je istorija, jer to je bukvalno jednu notu nisam odsvirao. Ovako sam samo izašao kao s mesta zločina i moj otac koji ulazi ovako backstage i ovako mi pakuje instrument. Ništa nije rekao, bukvalno nije pogledao, mi pakuje moj instrument, uzima ga i izlazi iz moje sobnje. Znači, mi nismo mogli da progovorimo. Sve je rečeno. Jedan od onako šokova bio. Ma ne, bilo je puno blamova, ali ono... Sad smo na Kolarcu, pa ste sjetih toga, mislim, strašno. Da, to ima ih dosta, ono, iskreno... Ali to je, vidiš, znači, ono, pokušava čovjek da se ne opterećuje time previše, da sad to gaji u sebi, kao, jo, moj najveći blam. Nego prosto kao... To ti je iskustvo, čovječ. To je iskustvo. Ne radiš to više, i gotovo. Reci mi, da li je i u kojoj meri klasična muzika zabavna, piše? Pa nije, to se isključivo radi iz finansijskih razloga. Znaš ti da, ja sam ti, pomenuo sam to pre neki dan, da Londonski simfonijski orkestar ima budžet za 100 godina isti kao kao što za svih Ronaldo za 100 godina, kao što Ronaldo dobije za 2 godine u Emiratima. Tako da smo mi baš smo onako, puni smo kao brod, da mi to radimo samo zbog novca. Ali jeste zabavno, u suštini da nije, pa ne bismo bili umetnici i muzičari. Mada nije uvek lako, sve ima svoje, naravno, prepreke i to. Ali taj trenutak kad si na sceni ili kad radiš sa studentom ili da li je kamera na sceni ili si sol, opet je to moćan osjećaj i ta činjenica da dovedeš nešto do tog trenutka gde smo skoro u savršenstvu ili smo postigli to, nazreli to nekako, to je... I onda taj aplauz, čoveč. Pa da, ajde. Vriska, aplauz, ma nema što... Tako da, kako da nije, mislim, zabavno i jeste, muzika je, sama muzika nema nikakvu potrebu za poboljšavanjem. To se radi često, naravno ja sam sam kriv za to, da se meša sa drugim stilovima, da se rade eksperimenti, jer na kraju krajeva sve u svrsi popularizacije onoga što je naša priroda, barem moja, verujem i tvoja, to je da smo klasični muzičari i misija je da što većem broju ljudi to približimo. Na bilo koji način, na kraju krajeva nije bitno, sve dok ne gubimo integritet onoga što predstavljamo. Tako da jeste zabavno. I ja kažem, hej, nije svaka muzika za svakoga, nije svaka klasična muzika za svakoga, ali definitivno svakome bi se nešto dopalo od klasičnog repertoara i mislim da nije fair da neko kaže, ja ne bi u životu, oni nisu nikad bili ni na jednom koncertu i kao ni neće. Jer verujem da od te mase ljudi koji nikad nisu otišli na klasiku, da bi većina njih, kada bi došla i odslušala 2, 3 koncerta različita, nešto bi im se dopalo. Ne možeš da ostaneš ravnodušan ako bi slušao treći Rahmaninova, pa koliko god da ništa ne kapiraš, energija je neverovatna i ta muzika te potpuno iskida onako na komade. Nikad ne, bilo ko ko je otišao i prvi put, imam puno drugara koji nisu muzičari, kojima sam poslao listu stvari koje ja volim, niko nije ostao ravnodušan. Apsolutno. I zahvaljivali su mi se, naravno, i to je samo energija, ne moraš ništa da razumiješ na kraju krajeva, dovoljno je da dođeš da osjetiš neku interakciju između mene ili tebe i publike, bilo kojeg umetnika, jel? Jasno. I ako se tu nešto desi, ta energija neka, to je... Ja kažem, ljudi, probajte različite stvari, pa recite, probao sam i ne dopada mi se. Tako je. Mrzim. Ali da nikad ne probamo nešto, uskraćujemo sebi potencijalno mnoga zadovoljstva na ovom svetu. Da. Znaš, neke, nikad ne bih jeo to i to. Ne govorimo o egzotičnim stvarima, nego nekim, kažem, pojedi čoveče, probaj, zalogaj. Jer ovo je ipak neka viša matematika, nije to, naravno, za svako koliko ljudi kapira upravo tu višu matematiku ili neku kvantnu fiziku, mislim. Ovo jeste zaista komplikovana muzika, mislim, ti jednu Malerovu simfoniju kad bi počeo da analiziraš, pomisliš, Bože, da li je moguće da je ovo napisao jedan čovjek, ili simfoniju Čajkovsku, mislim. Da, da. Tako da niko ne očekuje od čovjeka koji nije muzičar da to na taj način shvati, ali opet tu energiju, neku auru može da osjeti i da izađe nasmejan sa koncerta i da ga to izliječi duhovno potpuno, da ga preporodi. To je poenta. Ma, apsolutno. Koliko si ti filmova u životu video? Jesi ti kinematograf, režiser, jesi ekspert, jesi glumac? Nismo, znači, ali jasno možeš da... Nekad i da proceniš po skromnoj nekoj proceni ličnoj da li ti se nešto dopada ili ne, da li je dobar film ili ne. I tako i sa muzikom, jer ljudi se često i plaše i to je po meni loše, da se plaše da odu na koncert, jer kao treba neko posebno znanje, sad ti ne znaš ništa o muzici, ne moraš ništa da znaš, jer na kraju krajeva svakome će se to dopasti interno, šta se dešava dok slušaju nešto, šta misle, osjećaju, to se razlikuje, ali ipak ta forma, odnosno suština muzike da nas dirne je ista. Pre, ne znam, 5 godina sam bio na jednom indijanskom rezervatu, Navaho rezervatu, i sad dolaziš tamo sa muzikom belaca da predstaviš to što mi radimo onima koji ne samo što to im nije u kulturi, nego imaju jedan prezir prema tome što mi radimo. Uopšte, svema onome što predstavlja bela rasa i pogotovo kolonijalne zemlje. S razlogom. I sa razlogom. I sad, kao, eto, i... Oni su, što sam svirao, mislim, znaš, miks razne, pa Carmen, pa malo Baha, pa ne znam, neki Paganini, pa... Primljeno je s otvorenim srcem, oni su uživali, nisu nikad čuli te stvari pre, nije bilo bitno, su bili još klinci, ono, high school, znači zeznut uzrast, koji, gde god da su, bili bi zeznuti, kao, sve znaju i ništa neće, ono. Ali, opet, pitali su pitanja, to im se dopalo, i to je to, to je samo dokaz da, znači, to je univerzalni jezik, najotrcanija fraza na svetu, ali je istina. Da, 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 spaja ljude. Jeste istina, tako da to je blami smo rešili, zabavnu muziku smo rešili, smatrali klasičnu muziku delom savremene muzičke industrije. Kako gledate na razvoj muzike danas i kakav odnos imate prema domaćoj muzičkoj produkciji? Danas smo pričali o savremene muzička industrija. Mnogo brže se živi, jel da? Mnogo ima više koncerata. Ja nekada, danas smo pričali o tome kako je Oistrah svirao par koncerata, imao je puno vremena za predavanje na Moskovskom konzervatorijumu, ali siguran sam da nije svirao svaki dan i da je skakao sa jednog kontinenta na drugi, nego je Oistrah nekako, mi znamo jako dobro njegove snimke sa 30 godina, ali jako dobro znamo isto i njegove snimke koji su možda meni najbolji sa 65 godina. Znači, on se razvijao kao umjetnik zato što je imao prostora za sebe, imao prostora da radi na sebi i da razmišlja, da čita. Mislim da je to danas mnogo drugačije, da se svira mnogo veći broj koncerata. Mislim da se mnogo više razmišlja o toj materijalnoj strani našeg posla. Karijere traju kraće. I traju kraće i ja sam bio svedok, evo, od kad sam klinac pa do danas, više tih velikih umetnika koji su jako brzo izgoreli i imali su čak i velike pauze po, ne znam, 5 godine i više. I koji su se jako teško vratili upravo zbog tog tempa, zbog tog izrabljivanja koje je danas prisutno i prosto drugačije se živi, brže se živi, tako da svjedoci smo toga. Ja gledam isto kako engleski orkestri rade, to je bukvalno svaki treći dan drugi program. I ne može neko da mi dokaže da će to da bude na istom nivou kao i kada je Mravinski imao 10 proba za 5. simfoniju Čajkovskog, koju je orkestar znao jako dobro. Oni su to znali sigurno napamet, međutim, postoji razlog, on je tu tražio nešto, istraživao, ljudi su pokušavali da ostave neki svoj trag i onda mi kad slušamo tu taj snimak danas, to je legendaran snimak. A danas imate dosta tih više nije važno ko je izbacio disk, šta je na disku, sve sam svaki dan neko izbacuje disk. Ranije je to bio veliki događaj, neko je snimio disk, Deutsche Grammophon, čoveče, pa ti gledaš ono, pogledaj ovu naslovnicu, pa gledaš pozadi, pa čitaš biograf. Danas više ti nemaš gdje da staviš taj disk, nego ti imaš u stvari kompjuter koji ima ovako 4 USB-a sa strane, i sve ti je na nekom tamo iTunesu. A ti sad kad bi mojoj mami rekao otvori iTunes, tamo poslušaj, imam ja tamo snimak, ona bi počela plače jer ona ne znam čemu ja njoj pričam. Ne, danas karijere potencijalno brže dolaze, više kao neki požar koji se brzo širi i brzo se i gasi. A nekad je, znači, dobiti neki prenos televizijski, da nešto televizija snimi, ili da ti snimiš album, to nije bilo ko dobijao. Znači, teže se možda dolazilo dotle i onda je duže trajalo sve, cela mašinerija je bila nekako malo sporija i onda ljudi su pratili te karijere. Ti kad odeš da odslušaš nekoga u nekim kasnim godinama, to je zreo umetnik, ideš baš zbog toga što je legendaran. Danas se to gubi, u stvari, mnogo brže ljudi postaju zbog toga što smo povezani 100% u stvari tehnologijom. Brže odjednom svi čuju za nekoga. I onda se to koristi, taj baz se mnogo brže pojavi i kad splasne baz, ako ti manijakalno ne održavaš tu mašinu, kotrljaš se stalno neki broj, to je neki strah da će ljudi zaboraviti, jer toliko imamo informacija, a mislim da je to simptomatično u svemu danas, da ljudi brže sve zaboravljaju. I nekako ti klinci imaju veće šanse nego mi koji se razvijamo, koji smo kao već nekako znamo šta radimo. Mislim, ja pričam o mi, ljudi koji su u nekim srednjim godinama. Pričaj za sebe. u nekim zrelim godinama. Ne, jednostavno osjetiš da ti sad znaš šta radiš i kad izlaziš na ti tačno znaš neku ideju. Da, ali kasno, konačno sam shvatio sad je već kasno. Jel tebi neko od menadžera rekao, molim te da si mator? Meni to stalo pričao, ti si mator, nema više za tebe kao... Ne moram da mi kaže nikada. Ne, no čekaj, zašto sad je interesantno kad neko ima 17 i dobro svira, kad to i dalje nikad ne može da bude... Da, to je tačno. Na nivou zrelog čoveka koji već to radi 40 godina skoro, jel? Mislim... Da. I razvija se i dalje. Zašto to mora sad da budu samo djeca koja su ubačena u vatru, bukvalno ne znaju šta rade i vrlo je moguće da će jako brzo da izgore. Da. Zato što se forsiraju do... Jeste, to je tačno. To je tako i to se danas radi. Mislim da je sve ubrzano tako i to. I menadžeri, malo je onih koji uzmu nekoga, veruju nekoga i onda zaista idu sa, da kažem, tim proizvodom na neki način i predstavljaju taj proizvod. Ne, više je to booking, taj izraz booking agent, kao da ono travel agency, znači kao sad zove, molim vas, ono ja bih do Pamplone 5 dana, all inclusive, aha može, evo imamo ono let i to je 399 sa taksom. Znači to, oni sede u menadžmentu i čekaju pozive koji su rezultat nekog tog šuma, tog baz nekog koji se stvori oko nekoga zbog nečega i onda se to na tome kapitalizuje i to traje dokle traje, ali redko ko uzima onako da bude kao menadžer, kao što su nekada menadžeri i putovali stalno. Da, Jurok koji je dovodio sve Ruse u Ameriku. Ima ih, ali su užasno redki i to je za nekoliko umetnika koji zaista imaju intergalaktičku karijeru. Za sve nas, ostale, rekao bih manje više, prosto treba čovjek da kaže, znaš šta, niko neće doći da te spasi. Tako je. Ti si sam svoj menadžer. Pa sam si svoj i to je jedna sloboda. U stvari, radi ono u što veruješ, veruj ono što radiš, u ostalom, voli ono što radiš i radi projekte koji te ispunjavaju. Ako to donese popularnost ili ekonomski donese nešto, super, ali ako sad zavisi od toga, ja bi trebalo da imam ovo, ali nemam, kao da to zavisi od nekog drugog, onda smo osuđeni na nesreću. I to upoređivanje konstantno sa drugima, vidi, on ima više, to je... Ja sam makar prošao kroz to, hvala Bogu. Znaš da mene moja žena stalno poredi sa George Clooneyom? Uvek kaže, ti uopšte ličiš na George Clooneyom. Čoveče, ako ona ovo sluša, pa čoveče, zavisi sad koje kredite ti sad imaš, čoveče. Lol, da. Idemo dalje, šta je sad, virtualni koncert, ne, ovo smo, virtualni koncerti? To smo bili, ovo nije ta strana. Da li ste kao već afirmisani umetnici i dalje maštate i o čemu? O čemu maštaš? Stefano, priznaj. Ajoj, Bože. Nemo, ja kad zaspim, ono, samo crnilo, razumiješ. Nemam nikakve snove, ono, ni danju, ni noću. Pa ne. Ne, pa znaš šta, maštanje, ja mislim da ljudi misle na viziju, pre svega, jel da? A vizija je možda važnija od svega drugog. Važnija od planova i maštanje. Maštanje je nešto pasivno. Ja uvijek sam maštao o tome da imam nešto što nema. Ne, vizija, to je da uspeš da zamisliš sebe na određen način, da budeš osoba određenog sklopa, da si okružen određenim ljudima, da imaš određene kvalitete, da živiš određen život i što preciznije, to bolje. I to, po meni, se uvek ostvari, pre ili kasnije. Nekad treba sat, dva ili dan, dva, nekad treba 15-20 godina. Ali ta vizija, i to često čuješ od šampiona ili ljudi koji su u biznisu, koji su radili neke velike stvari, da kažu, uvek sam zamišljao ovako. Znači, ne maštao nego zamišljao sam tačno ovako to. I onda sve kockice i zupčanici univerzuma se nekad brže, nekad sporije pokreću da se to i ostvari. I nažalost, suprotno isto istina. Kad neko kaže, ja ne mogu ni da zamislim da, onda živimo samo onoliko koliko možemo da zamislimo. Da, i jako je važno naći taj balans u svemu ovome što radimo, zato što je tempo zaista nevjerovatan i ako želiš da traješ, treba to sve izbalansirati, pa malo ipak naći vremena za sebe, za porodicu, naši... Da. A ne da se sve svodi na instrument, jer postoji stvarno velika mogućnost da samo u jednom trenutku ovako ti organizam kaže stop. Da, životne lekcije su prilično surove i veoma jasne, često drastične. Jesmo nastupali zajedno? Pa jesmo, nešto malo u Italiji smo svirali neke, ali ja se nadam da će toga biti više. I na šta je to ličilo? Ne, kako je to izgledalo? Mogli bi neke duete da sviramo, to bi baš bilo... Pa nisi hteo sad Baha Dupolku na otvaranju. Nisi hteo, ja mislim... Ti si rekao razne razloga, mislim jednostavno nisi hteo sa mnom da sviram, ali okej. Pa morao sam malo, znaš, kao diplomatski da. Cenim to. Beatles ili Stones i šta slušate privatno, šta vam je na playlisti, ukus, utica, okej, da li postoji... Ja slušam sve osim klasike. Mislim, baš redko slušam klasiku, nešto slušam, neke dobre snimke, ako sviram, radim Beethovena sa orkestrom bez dirigenta, recimo slušat ću Harnon Kurta, neću slušati neko romantično izvođenje, jer mi je nevjerovatno kakve ideje ima, eto, tako nešto. Da. I od violinista slušam samo matora. Slušam samo sebe. Ne, slušam samo... Ba bož, sebe ne mogu da podnesem, ali slušam ove velike matorce, naravno, jer mislim da je, ne znam da li je to bolji ukus ili šta, dobar su ukus imali ljudi, znali su šta je, znali su nekako da izbalansiraju, da to bude naš ojstrah. Kao nekako ono, kada otvoriš Bibliju, pa sve ti je jasno. Da, to je kombinacija toliko stvari. Ne znam da se slažeš sa mnom, ono, danas slušaš ove klince, ima ih puno talentovanih, ali nekad imam problem sa njihovim idejama i ukusom. A kod ovih matoraca tačno vidiš dubinu. Znaš šta, ja nemam problem sa nečim ukusom i idejama kad ih imaju. Pa čekaj, znači kad ono dođe sa nečim i sad objasnim i zašto, jer je pročitao sve knjige o tom kompozitoru, jer je analizirao i zna svaku notu i znaš sve šta znači ono pisano u tekstu i onda kaže ja tako mislim. A to se tako čuje? To se čuje, ali se i redko deša. Ti kad čuješ Sokolova ti vidiš da je to sve proživljeno toliko godina, sve proučavano sve ove godine i danas neke... neverovatne klaviriste iz Azije, vidiš da sviraju fenomenalno note, sve svira ni o čemu. Relativno plitko, mislim, ja sam imao recimo jednu studentkinju, fenomenalna, toj generaciji bila najbolja, koja je došla i svirala Debussy sonatu i preorala je to kao da ne postoji, razumeš, kao da delo nema nikakvo obličje, ni u kom smislu, a to je sonata koja je puna... Znači, scena i pantomime i to menja se veoma brzo. Mora veoma brzo da se menja sve i naše stanje i geometrija. I ona je samo preletela preko toga kao da ne postoji. I ja kažem, a ovde piše, znaš, a ovde piše prese i ovde... A ona kao, yes. Slabo je govorila engleski, u stvari. Ispostavilo se svaki drugi jezik je slabo govorila, osim svog. Nije znala, znači, tih 7 uputstava, znači par reči u tom jednom postavu, nije joj palo na pamet da prevede, jer da je prevela, tu bi pisalo i videla bi da piše malo uspori, ovde malo brže, ovde svira na grivretu, a ne ono na kobilici. Znači, to je prilično jednostavno. To nisu uputstva, znaš, ono, kako sklopiti raketu, nego i danas često vidim studente koji prođu kroz delo, pre nekoliko dana jedan klinac svira i sad opet onako samo ravno prođe kroz neke pasaže i to. Ja pogledam note i kažem, ovde piše prese, znači, znaš šta znači to kao? Ne. A sve je toliko dostupno na internetu. Pa čoveče, ne moraš da hodaš 20 km uzbrdo, razumeš? Rečnik, ti to na internetu za sekund dobijaš tu informaciju. Da, ali to mi nije jasno. Odakle u stvari dolazi ta, ne znam je li to nezainteresno. S kim se da bi si družio, ko je slikao u to vreme, povežeš malo, vidiš kako bi ti mogao, koji bi zvuk ti želio da napraviš na instrumentu. Svirajući Debussija, a kakav zvuk bi želio da napraviš kad sviraš Beethovena. O tome klinci ne razmišljaju. Toga mi je recimo falilo malo na takmičenju. Volio bi da je toga bilo više. Jeste, to je ta direkcija neka kao režiranje sobstvenog nastupa, znači sobstvene interpretacije. a to potiče od nekog znanja. Ipak treba da se stilski obuhvati period, znanje, karakter i umeće sa baratanjem instrumentom, ali ja se pitam odakle dolazi to da neko, je li to tolika nezainteresovanost ili prosto nam je pažnja danas manja da neko prosto prođe, ne pročita 5 reči koje pišu u tekstu, uči novo delo. Tako je. I sad odakle to potiče? Da li je to zbog tehnologije, da li je to kuća, okruženje, neko odgoj? Ne znam, ali to vidim češće danas nego... Ne verujem da klinci sebi postavljaju pitanja uopšte, da ovo nije, znaš. E pa ništa, evo sad, daćemo vam odgovor. Bez toga, teško, brate. Da. Teško, nema puno, nije ono da napišem tekst. Može, ali onda je to na određenom nivou i to se vrlo jasno vidi i publika to isto osjeća. Čuje se, čuje se. Gde smo ostali? I ja isto, da, slušam sve osim klasike. Jel trčiš u cipelama ili u patikama? Pa kad je koncert u cipelama? Ko ti pegla? Kad kasnim na koncert u cipelama. Ko stigne? A joj, ko pegla. E tu ima raznih, znači ljudi, ne znam kako ti, ali neke ono turneje kad nemaš ni vremena za pranje, pogotovo leti, znači u jednom trenutku ćeš da potrošiš sve košulje koje si poneo. Tako je, to onda. I onda ono kao u hotelu. Snađi se. Čekaj, Jackie Chan, ono kao, kako vi to, a ja se tuširam uvijek u gaćama. Slobodno vreme, hobi, sport, kod tebe. Pa si i mene inspirisao, pa sam ja za vrijeme pandemije kupio bicikl sportski. I počeo sa drugarima da vozim. Idem na duge vožnje. Strašno mi prije, čisti mi ovako glavu. Ma da. Od muzike malo da pobegnem od muzike. Pa nema to. Bez toga neophodno je, mislim, u svakom smislu. Jer na kraju krajeva, ne samo muzičari, nego mi živimo sa telom. Ponašamo se često kao da telo ono postoji tu uopšte... Zdravo za gotovo. Ma da, dok radi. Pa nije baš to tako, mislim... A u položaju u kojem smo je potpuno protiv svih pravi, mislim, to je strašno. Potpuno smo iskrivljeni u svakom svijetu. Ipak klavirista kad sedne pa ono nekako... Pa i oni se žale na leđa, ali i to mi je prirodnije. Ali ovo naše zaista strašno je ako čovjek na vrijeme ne počne da razmišlja o tome. Ne, to kad krene da se dešava, teško je onda popravljati kasnije. Tako da ja mislim da svi treba da održavaju telo, a u zdravom telu zdrav duh. Naravno, jer to je tačno, kad se osjećamo loše u telu ili smo bolesni, ne daj Bože, teško je biti pozitivan, teško je razmišljati jasno. Taj bol stalno odvraća pažnju, odnosno naša svest uvek ide tamo da nam nije dobro. Tako da to je sastavni deo postojanja nekog, da kažem, uspešnog, bezbrižnijeg postojanja na planeti, to je da minimalno održavamo to što imamo uopšte, a pogotovo za muzičare. Pogotovo. Tako da, da, ja sam ono svašta, mislim, radio već, mnogi znaju da ne nabrajam sad, od raznih sportova. Počeo sam kickboks, u stvari, sa 16, 2 godine, pa onda kombat sambo, to sam 5 godina trenirao, dostigao majstorsko. To je bilo baš u Njujorku. Pa tango, dobro, igrice uvek i to, motori. Tu si se čak i povredio, je li tako? Pa ne, povreda je bila ni iz čega, znači nije bila uopšte vezana za te aktivnosti, barem ne direktno, nego sam cimao neki lanac, nešto sam, neki katanac sam otvarao i ta dura madre, znači to je membrana koja štiti kičmenu moždinu, se pocepala u stvari i počela da curi kičmena, odnosno taj CSF. I to me unazadilo nekoliko godina. Bio sam na leđima, ono, 8 meseci, recimo. I onda razni testovi, neki neuspeli, to kad se krene u tom pravcu, mislim, po bolnicama i testovima i doktorima i mišljenjima, pa čak osiguranju u Americi, koje je nemilosrdno, znači, ako ga imaš ili ako ga nemaš, šta oni odobravaju. Mislim, to je jedan lavirint užasan. Ali ima tu, nije jasna situacija uglavnom. I onda ta operacija neizvesna, oni su to zvali eksperimentalno stvari. Operacija da probaju da reše to, jer nije bilo 100% šta će u stvari da nađu, gde je to, jer se na tim testovima nije vidjelo, uglavnom. I od tad, jako sam pre bio aktivan, od tad sam rekao, vala, nikad neću više da imam problem s telom, pogotovo sa kičmom, ako mogu da si pomognem nekako. I onda sam tu krenuo sa jogom, onako, militantno, pošto sam, razumeš, Jehovin svedok joge. I da prosto, da to neću više da razmišljam, jer to toliko blokira sve, da nisi, stvarno nije to više tvoj život. A o violini, muzici, uopšte neću ni da pričam kad si onemogućen. Tako da, da, ljudi, suši ili pasta? Ja najviše volim pastu sa sušim, znaš ono kako, taljatele sa živom ribom. Kako kad? Pa ovo volim, suši je strava. Volim suši jer to onako imaš i protein i ugljeni hidrat i tamo. Omiljena kafana, našli smo najbolju kafu u Beogradu, dobro to? Jesmo. Hoćemo da kažemo koja je. Omiljeno mesto za izlazak, brate, ja ne izlazim. U onom tradicionalnom smislu. Dajete li novac na muziku? Pa kupujemo note, mislim. Kupujemo karte za koncerte, tako jedino u nas. Opravka, da, da, opravke violine. Opravke violine, struniramo gudala, menjamo žice, to je skup sport, nije baš, ni jeftino je svakog, ne znam kako ti, a jednom mesečno moram promenim žice i strune, nema šansa. Da, 100%, pa 3 nedelje, 3 do 4, ako se puno svira. Jesi primetio ti ovo je totalno geek, ono za... Samo mi koji sviram, ali Pi, Peter Infeld, ne znam koje koristiš, ja koristim. Znači, one budu super, čak istog dana mogu da se koriste ako ih onako pripremiš. I onda funkcionišu i onda ima jedan trenutak kada ono kao dostignu neku, kao poslednji krik. I samo umru. Jedan dan i pik. Umru. E, nevjerovatno. Ali sve se danas pravi tako. Tako se pravi i automobili koji se pokvare za određeni broj godine. Tako se napravi i tehnika da to ne traje. Ali taj bljesak, to mi je smešno što one rade i onda nije da degradiraju polako, nego kao rade i onda odjednom, wow, zvuči mi kao da sam ih sad stavio jedan dan. Ali ne sutra. I mrtve. To je valjda, one se rastegnu, dobiju neku briljantnost, to je neka moja interpretacija. Znači one se još malo rastegnu i to je ono, posljednji krik. Sušli pasta, London ili Beograd ili New York, paralele, eš. Pa dobro je za mlade otići, ja mislim, u veliki centar, jer prosto je veće tržište, kad si mlad možeš da dobiješ toliko informacija, bukvalno, evo, ja lično znam, u Londonu postoji sve za svakog, mislim. Da, da. Samo izaberi šta voliš, šta te interesuje, muzeji su besplatni, koncerti, jako jeftino da se ode na koncert, 10–15 funti, možeš da slušaš vrhunskog umetnika sa vrhunskim orkestrom i super dirigentom, ne znam, bukvalno, opera je skupa, ali ako na vreme kupiš neko mesto koje nije možda napred, tamo negdje malo dalje. Ono gde se ništa ne vidi, ništa se ne čuje sa strane. Ali da, pa naravno. I to su super rezultati, i sve to treba proživjeti, je sad, kad dođeš u neke godine, da li je to ono što čovjek želi da živi tako u tuđini, jako je teško uspostaviti kontakt sa Englezima, recimo, za naš narod, mislim, kako ti sad anglosaksonce da shvatiš i oni tebe. Oni tebe gledaju kao Marsovca, ti njih gledaš kao Marsovca. Evo ja, 13 godine i dalje neke stvari uopšte ne kapiram. I uvijek mi je puno srce kad dođem u Beograd, bez obzira što ja sam jako malo živio u Beogradu, meni je Beograd vrlo, vrlo poseban grad. A mogu misliti tebi koji si ovdje proveo mnogo, mnogo više i ti si odavde i ovdje imaš svoju publiku, ti si ovdje narodni heroj. Uvijek bio i ostao. Ima nekoliko ulica po meni od narodnih heroja. Tako da su to paralele. Mislim da treba otići, je li tako? Pa treba, apsolutno. Jer ne mislim, nije realno... Nije prvo realno da je sve napolju, odnosno na nekom drugom mestu bolje. E to svi mislite od nas, pogotovo mladi, da je sve tamo bolje. Da, nije, jednostavno nije tako, ali valjda džabe da neko tako kaže, bez obzira da li je 25 godina proveo van. Isto tako nije sve ovde ili na jednom mestu isto najbolje na svetu, i to nije realno. Tako isto je, nije ovde sve loše, pogotovo sad, mislim da se lijepo živi sad već. Ma kakvi, to su ekstremi i ne može biti, mislim, kao na bilo kom takmičenju, ono, najveći broj poena i najmanji se automatski odbijaju, jer to nije realno. Tako da to, istina je između, odnosno istina je kombinacija tih stvari. Da ima mnogo stvari ovde koje, mislim, nama drugi ljudi zavide, jedna ogromna sloboda, isto, uopšte na Balkanu, što uzimamo zdravo za gotovo i tako, a u inostranstvu ima sigurno prvo veće sve, znači ima brdo orkestara, ima brdo koncerata, ima brdo šansi i neko ko se ovde osjeća možda ograničen treba da iskusi naravno i život napolju i da se ostvari i tako dalje. Pogotovo ti veliki gradovi, recimo, pa rekao bih najveći gradovi, znači jedan New York zaista ono nema dva grada takva, stvarno. Da. Tu imate koncerte... Svuda pođe, ali New York je nešto nevjerovatno. To je... Znači, ja kad sam ono bio u fazi tanga, sam plesao, išao na sve milonge i sad dođeš u New York, milonga obično bude možda jednom nedeljno, to je kao da ih ima često, nekad i ređe, ako je manji grad, ono, bude jednom u mesečno. A u New Yorku imaš 3-4 dnevno. Dnevno. Znači, i to je milonga, ideš da plešiš. I to, mislim, nema šta nema, od restorana, ti koncerata, prosto postavlja se u stvari problem više kako sve to stići, jer to je skupo kad bi išao svaki dan na koncert, možeš u 3 smene da ideš na koncerte, bankrotiraš za ono 3 meseca, zavisi koji ti je budžet. Ali 3 meseca u takvom gradu obogate više nego 3 godine negde drugde. Tako da to treba, ali podrazumeva to ako si neki, kako bih rekao, ono, ludi, turista kulture koji dođe samo proždere sve pred sobom, to je jedna stvar, ali ako učestvuješ u tome, to podrazumeva u stvari borbu prsa u prsa u okviru tog sistema gde su svi dobri, gde je sve nemilosredno, svi su došli da se bore, da uspeju u gradu u kome je najteže, znači to podrazumeva da imaš energiju i ubilački instinkt u stvari da uspeš i to, po meni, podrazumeva jedan određen uzrast. To teško da se radi kasnije. Ima onih koji možda mogu i koji viđao sam, ali veoma je retko. I onda kad to prođe, znači video si da li možeš, šta možeš, šta ne, ok, onda i kad se radi sad da li ovde smo ili smo negde drugde, mislim da je lepo da se taj krug svih onih koji odu iz objektivnih razloga nekada odu, da jednostavno i da vraćaju, jer na kraju krajeva mi jesmo dali to. To sam htio da kažem, da. Mislim da primetio sam kako manje klinaca odlazi sada za, recimo, violinista u inostranstvo od kad si se ti vratio. Više puta sam čuo od Dječurlija da žele da ostanu tu jer si ti tu, kaže šta će nam bolje, ali to je fenomenalno, zamisli što bi ti išao da studiraš sa bilo kim u Austriji, ne znaš ni sa kim studiraš, ni da li ti uopšte odgovara taj profesor, jer ne možeš da upadneš kod ovih super poznatih profesora jer oni žele samo zvezde i imaju vrlo jedan komercijalni odnos prema tome kako predaju. Mislim kad si već ti tu, čoveče, to je velika stvar za ovu zemlju. Ja sam ti rekao da je to... Da ti se divim što si se odlučio na taj korak, jer mislim da nas sve to nekako čeka i da je to naša dužnost da prenesemo svoje znanje mladima. Možemo svašta nešto da podijelimo sa njima, jer prosto iskustvo koje stekneš za sve te godine, to ne može da... tek tako za jedan čas, to je jedan proces i fenomenalno je da mogu to da dobiju u jednom Novom Sadu. Pa u Novom Sadu i uopšte Srbiji, ali da, jer ako se mi ne brinemo sami o sebi ili o drugima do koje nam je stalo, ko to kaže da će se neko drugi brinuti? Tako je. Neće, to nije realni svet. E sad, to podrazumeva i razne izazove i to, ali ako je istina 1% toga što si rekao, meni je 100%... Juče mi je opet neko prišao i rekao, pa ne, gde ćemo bolje, Stefan nam je tu. S druge strane, mislim, kod nas je i dalje besplatno školovanje. Koliko košta, molim te, godina na Đulijardu? Pa godina na Đulijardu tu sigurno jedno 40.000, možda i više. Minjuhin School of Music košta 56.000 funti, to je kao boarding school. Ili Royal Academy of Music, gdje ja predajem, je sad 24.000 funti. To je samo školarina. Gdje ti je tu život? Da nešto i pojedeš, ne daj Bože. Tako da a to ovdje možeš da imaš na tom nivou, jer što se tiče teoretskih predmeta, to je bilo strašno, uvijek na strašno visokom nivou u Srbiji, meni se čini da su djeca bila jako dobro potkovana, pogotovo teoretičar, nevjerovatno. I pored pravih pedagoga ovdje, mislim da Možeš da ideš u inostranstvo da bi vidio ove druge stvari, prosto ih ima više i možda su kvalitetnije. Ali mnoge stvari mogu ovde da se nauče, pa nek bude Made in Serbia, jer u ostalom nas i gledaju i sa određenim respektom. Ima predstavnika ovih zemalja, ovog regiona i te škole koji tekako imaju uspeh. I okej, i onda treba samo ceniti ono što imamo, priznati neke limitacije, raditi na tome i to je na neki način i marketing, da ljudi pod time mislim da prosto informacija dođe napolje, šta se radi negde. I recimo evo ova devojka koja je iz Gruzije, znači ona žive, ona je odatle i studirala je tamo dugo, ali nisi imao pojma da ona postoji. Ne znaš ko tamo radi, uopšte ne znaš, a divno svira, znači odjednom kao da je pala s Marsa. A takvih ima raznih zemalja i onda naravno ti neki uspostavljeni i profesori škole, oni regrutuju iz takvih zemalja gde klinci imaju veliko srce i dolazi iz jedne kulture određene i to, ali gledaju eto kao napolje. To je iskorišćavanje. Pa imaš Batijašvili i Bunjetijašvili koji imaju ogromne karijere i isto iz Gruzije su. Da, tako da eto. To je jako talentovan narod uopšte tamo. Jermeni, Gruzici, mislim, puno dobrih muzičara. Pa kako se zove, Borodin string kvartet, Agaronjan je bio, je li tako? Prva violina, Jermen. Da, i poslednje smo stigli, evo, film ili serija. A boga mi nekad serije, jer nekako te duže... Više droge, da. Više droge, da. Duže droge, da. Da li smo ti idete u bioskop pozorište? Ja nisam bio bioskop od 2019. čoveče, od COVID-a. Pa nekako bioskop, kad imaš 4K televizora kući, imaš Netflix, mislim. A još ide možda kupiš neke filme. Ideš zbog kokice, prvo. Ideš zbog kokice, da. Kad si poslednji put kući napio kokice? A vodio sam ženu nešto u bioskop, ali nije uvek dobar film, ono, ne znaš šta. Pa sad to da, to ne može da se garantuje kupovinom kartu. I onda ako nije dobar, ja ću da zaspam. Pa će ona da se ljuti na mene, da. Ne daj Bože, ona sedišta što se spuštaju nazad, e to je smrt. Malo dosadan. A onda samo gledam titlove. Toliko me drži. Ali serije koje... Evo, preporučujem jednu seriju našim mladim gledalcima. Mladim i starim. Ja sam gledao Blacklist i mnogo mi se dopala, odličan je ovaj glavni glumac, ali ima jedno 8 ovih, kako se zove. Ne 8 epizoda, nego 8... To traje, bre. 8 sezona? Tako. Wow! Nisam stigao dotle, već sam prsta, nisam mogu ići. Danas sam čuo jedan što skaže, išao sam na Alcoholics Anonymous, znaš, na sastanke i tako, i konačno, eto, juče rekao da sam već 365 dana trezan, razumeš? I svi su počeli da mi čestituju, da se grle, da se ljube, da plaču i tako. Rekao sam, da, samo mi je trebalo 7 godina. Malo po malo skupilo se. Mnogo ti hvala na ovome, ovo je baš posebno iskustvo i hvala ovim divnim ljudima što su nam ovo priredili, tako da nadam se da će ovo mladim ljudima isto da koristi, a i ovim starijim. Ma biće, ovde je bilo toliko mudrosti da prosto ne možeš da nisi pametni. Imaćemo 17 views, čoveče, na YouTube ovako stave. Pa to između mene i tebe, toliko otprilike puta i kliknem da dodam malo. Tebi 12, meni ovo što ostane. Hvala ti, brate, hvala svima. Srećno.